Još jedan program pod nazivom Ništa se ne dešava jer niko ništa ne shvata. Ništa se ne dešava jer niko ništa ne shvata, zato što teško je razumeti. Mozak je lenj. Većina ima lenj mozak. Takozvani lenj um. Znaš da mu nacitaš sve, da mu objasniš, inače on sam to neće provaliti, a i zašto bi. Ali to kako izgleda da se ništa ne dešava, makar ništa niko i ne shvatao, očito da se ispostavlja kao dalekosežna kojina dijagnoza našeg vremena. Možemo sebe da vidimo kada pogledamo ovo što se oko nas dešava, da izgleda kao da stojimo, kao da se ništa ne dešava. Ako stojimo sa strane i gledamo samo ovlaš, recimo, kao posvećeni Beograđanin, skoro se ništa ne dešava. Ima se ništa ne dešava, jedino ta vlast odvratna. I u principu i s njom i bez nje ništa se ne dešava. Kada gledamo iz nekog podobljenijeg ugla, možemo da zapadnemo u neku vrstu upletenosti u previše informacije. Prateći sve moguće informacije u toku dana, prosečno sve definitivno upada u zbrku. I, naravno, onda ne može da odluči, onda je situacija nekako neodlučiva, ali barem zna da se nešto dešava, ona je uverena, prateći sve to, da će praćenjem svega toga što kao se zbiva, da će ona biti u toku i da valjda neće nešto propustiti. Onda vidimo da jedna takva svest biva zapravo izbombardovana nevažnim, protivrečnim, netačnim navodnim informacijama, ili da kažemo zapravo informacijama, a ne vestima, nekakvom tom, što hoće reći da kaže, informaciju u obličavanju, koja god je ono vrste, ne mora da se radi o politici. I onda ima previše misli o nečemu, zašto kažemo previše, pa zato što nije u stanju prosječan čovjek da ih savlada. A i ovi koji misli da nisu baš prosječni, nego sebi da dozvoljavaju ovako kao i ja, da javno govore, oni se samo prave da imaju nekakvo široko rešenje. U stvari, najčešće ti naučni radnici, ako izuzmemo ove prirodnjake, pa i mnogi od njih, to su paraziti nekakvi društveni, za koje se svakako ništa ne dešava, osim onoga što im je važno da im se dešava, to je nešto tamo u vezi posla i nešto malo sujete, kojom sebi dozvoljavaju. U osnovi možemo da kažemo da se za njih također ništa ne dešava, ništa se za njih važno ne dešava. Da, zašto bi se podešavalo? Šta nas briga u stvari za to Kosovo? To je ovako propalo, neko je to tamo već odavno prodao, sve je već odavno rešeno, reke teke na izbrdu i tako dalje. Koga bi to sada posebice, u stvari, pogađalo u ovom gradu, da je oko 1000 evra, valjda prosek. Ne, ništa se ne dešava, jer ne želimo ništa zapravo ni da znamo. Zašto bismo želili pa da znamo? Kada nas mnogo pa interesuje da nešto znamo, samo volimo da tvrdimo da znamo. Mi smo mudri, najbolje smo mudri kad ćutimo. Stojimo onako skeptično iz nekakve pozicije, posmatramo svet i ćutimo. I onda kad zinemo, mi okažemo reke teko na izbrdo, jel? Sve je moralo da se završi loše, jer se sve uvek za nas loše završava, jer nam je suđeno da se loše završava. Jer su sile izvan nas rešile da se sve loše završi. Potpuni fatalizam u savremene svesti. Ta svest koja bi trebala da u stvari predstavlja sobstvene interese je u stvari fatalistička svest. Ona se
oslanja na sudbinu i kada sebe pravda i kada, da, uglavnom kad sebe pravda, jel, pa sad bez obzira gubili ili dobije, jel, nije to mnogo za nju. Značajno da je fatalistička, ona će da ide prema svoje sobstvene zabludi, potpuno nekritički, sve dok ne udari glavom o zid. Danas su još retke ove inteligentne kukavice koje odustaju od svega jer su prozreli da od toga neće biti ništa. Ne kažem da su oni manje bolesni, kažem samo da je da je bolje odustajati od stvari za koje unapred znamo da su loše. Ali kad bismo slušali svoju, to bi nas spaslo od mnogo čega. Međutim, baš kao što ne slušamo ni pouke istorije, ne slušamo ni svoj sopstveni, čak naš lični um. Slušamo neko zadrto, nesvesno koje nas gura, tere nas da budemo prosječni, lenji, da budemo zaljubljeni u sebi ako ne vredimo pet para. Nešto što više nema nikakve veze sa zapravo dostojanstvenim životom nekakvog. Valjda već izumrlog čoveka. Jo. Mislim, ima bar 50 godina, pa i više, pa nema, možda 50, tako. Otkako je izumro. Čitava ta konstrukcija čoveka koja potiče iz jedinih slobodnih krajeva na svetu, naime sa zapada. Čitava ta konstrukcija čoveka se u stvari svakodnevno krši i lomi još uvek. Samo kao već potpuno pijane muve, još neki lete, udaraju i misle da rade za nešto što se neće dogoditi. Neki će postati bogati, naravno. Znate li koliko neće njih nikada postati bogati? Tako bi želeli. Oni nisu pametniji od onih koji žele da postanu bogati, pa u tome i uspevaju, ali su manje uspešni. Dakle, ne moraju da budu manje pametni, dovoljno da budu manje prilagođeni. Manje spremni na to da svoj cilj na neki način ispune, pa ni to im ne garantuje. I u principu možemo da kažemo 1000 na 1 uspeva. Ovaj moment koji je protekao u jednoj poluvesti koje se govori da u Srbiji ima 36.000 milionera, kada se kaže kao cifra, zvuči, boga mi, strašno, jel? Zamislite, 36 oni koji imaju više od 1 milion evra, jel? Baš lepo. Potpuno je čoveku jasno ko puni tu Knez Mihajlovu, ko puni naša skijališta, ekskluzivna letovališta ili šta već, doista 36.000 ljudi može svašta da napuni, jel? Pa ipak ima tu i ovih nekih drugih, jel? Međutim, kada... Da, ko bi brinuo tim drugima? Međutim, kada taj broj zapravo podelimo sa brojem stanovnika Srbije, dobijemo negde oko 0,5%. To je zanimljivo, jer to je čak niže nego ono što je u Sjedinjenim državama. Tamo su pre 11 godina, pre 12 već, pokret 99% govorio upravo o tom 1%, govoreći mi smo tih 99%. Ovde vidimo da i manje izgleda od 1% su u vlasništvu neposredno $1 milion. Sad verovatno imaju supruge i svastike, jel, nekoga još vuku za sobom, možda imaju i decu. Jel. Mada ne znam što će bogatima ljudima deca, to je verovatno samo još jedan od statusnih simbola za njih. Ali recimo da je to puta u proseku 3, pa i tada bismo dobili zapravo opet smanjen oko 1%, dakle više manje standardizovani smo, čak i kada utrostručimo takvu ideju, znači onda ih ima 1%, onda je to na 6,5 miliona, to je 65.000, dakle 65-70.000 ljudi u Srbiji živi prilično, u stvari dobro, jel? Ti milioni se mogu, kada se već steknu, razmerno umešno i lako umnožavati, ali do njih je teško stići, jel? Barem do tog prvog srca. Verujemo da ovi koji su stigli kao milioneri nisu stigli samo do prvog. I ne deli se.
koliko god stotina miliona imali, to je samo jedan milioner, jel? Tako da, eto, neki ljudi ovaj, zapravo imaju, za razliku od nas, ovaj, potpuno drugačiji život, ovaj, gde imaju dovoljnu količinu opšteg ekvivalenta da bi sve svoje stvari rešili po svojoj volji. Jel? Kao da ta praćka ovaj, i dalje vuče celokupnu zabludu svih ličnih projekata u tome da se bude bogat jednog dana. Jel? Kako bi se onda šta, da li svi hoćemo da budemo bogati i uticajni? Možda je dovoljno da budemo bogati, ali nekako bogatstvo i ta uticaj ne idu ovaj, jedno bez drugog, reklo bi se. A onda je to već vrzino kolo iz kojega je teško izaći. Što kažu, da la baba jedan dinar dođe u kolo, dva daje da izađe, ali... Ali onda je već uveliko đavo odneo svoje, ovaj. Ako lepi šarmantan, ako zavodljiv, koji zavede čoveka u ranoj mladosti, kada gotovo podrazumevajuće se ih primi to da treba da bude takav i takav. Šta se za njega pak događa? Pa i za njega se događa samo ono što se tiče njegovo bogatstvo, nisu svi tu ovi, kako bi to ovaj Pavić rekao, neokonsi, neokonzervativci koji zapravo su prokonzuli nekakvi atomski ili 10, 15, 20, 30 ili 100 porodica u Sjedinjenim državama. Možda nešto manje u Britaniji, možda nešto još manje u Francuskoj. Bilo kako bilo, ovaj, za koga se to onda bilo šta pa dešava, ako vidimo da uprosečeni ništa ne vide jer ili nešto ne znaju ili su zapleteni u ono što ne mogu da razumeju, ako vidimo da oni koji su bogati, taman toliko su pametni da brinu samo neposredno o svom bogatstvu, onda vidimo da se taj krug ljudi koji brinu o nekakvim opštim tokovima zapravo svodi na nekakva na neko mesto, ovaj, kako se zove, bogatih, koji bi trebali tu sada sve o svemu da odlučuju, i na neko mesto ovaj, ovih svih slučajnih, koji zapravo ništa ne odlučuju, ali mogu nešto da pokrenu, da kažu, da... Naravno, i to je iluzija da bilo ko može pojedinačno nešto da pokrene, ili da čak uredni mašta značeno, jer uvek su tu ovaj, već premrežena društva koja pa sačekaju na prvom koraku kome iskoračiti da vam objasne da nešto smete ili ne smete, nisu to uvek nekakve naše državne bezbednosti, mogu to da budu bilo čije. Evo vidimo da je Beograd veoma posećen takvim ljudima ovaj, ovih praznika, da je prosto nevjerovatno koliko je popularno biti solo muškarac u beogradskom hotelu. Ovaj. Da li nam se nešto dešava? Šta se, tu bi trebalo razdvojiti od onoga što se prividno dešava, ne dešava se. Mi vidimo da je u stvari taj privid zapravo postao rukovodilac svega. Evo, slušamo na CNN-u, na BBC-u, ovaj, Ukrajinci pobeđuju, jel? Tako isto, gledamo na ruskim medijima da se, oni gledaju, u stvari daju takvu propagandu da to da se dobro bore, jel? Ne vole mnogo da izveštavaju ni oni o svojim žrtvama, jel? Ali zato rado izveštavaju o tuđim. No, kako da kažemo, sve to deluje mnogo profesionalnije, uljudnije od nekakvog Jamie Shea ili sličnih likova koji su i tada bili komični kada su utekli iz filmova sa a već Humphreyem Bogartom, na primjer. Čak padaju u parodiju, što još uvijek nije bio. U tom smislu, događanja se zbivaju tako što se zbiva mnogo malih događaja s jedne strane, i tih mnogo malih događaja se pokriva mnogo onim malim događajima koji se i ne zbivaju, kao na primjer svakodnevno ukrajinsko napredovanje ili nada da će da postignu ovaj, nekakav uspjeh. Ovaj, dakle, naravno, ovaj, od toga do koje mere je i u tome Zapad spreman da se umeša, u toj meri zavisi i ruski uspjeh. Glupo je da neko misli da to neko nije znao. Ovaj,
Zato i sva pitanja zašto ne 2014. Mislim, zašto ne? Zašto ne? I sad kad se nešto dešava, sad je svima već muka, već je taj izlizani rat. I kao i sve što moramo dugo da radimo, postao dosadan, izanđao i tako dalje, nevažan. Koga briga više da se o tome informiše, jel, da svet i dalje postoji. Nisu nam se srušile kuće na glavi. Kosovo nam uzimaju, ali, Bože moj, to nas u stvari ne tiče. Mi živimo u Novom Sadu i Beogradu i toga nam nije mnogo stalo. Tako da, mi smo ljudi koji to neće shvatiti. U Beogradu to nećemo shvatiti dok ne počnu da bombarduju Banovo Brdo. Kad počnu da bombarduju Banovo Brdo, stari grad će da se seti. Vidi, vidi, kaže, pa to je blizu, kaže. Možda nas neće, možda i tada, jel? Možda će specijalno ove dve, tri opštine, jel? Centralne, da neko da ih poštedi. To je taman takva vera kao što je i vera ovih pseudonaroda hrvatskog, da će ih Nemci voleti, da neko u stvari voli njihova zverstva, jer to je potrebno uraditi sa ovim pravoslavnim. Vidimo da takve zablude su bile i kod Čeha, kod Slovaka, kod Poljaka, kod raznoraznih. Evo vidimo kod Ukrajinaca kako ta zabluda prolazi. Koliko god inspirisan i šeitanom, nekako uvek ovaj dobri Bog pobedi. To je čak i kada se proćerda ta pobeda, kao što se proćerdala ona i 45. Čak i kad bismo gledali da taj Zapad nije već odavno sebe osudio na satanizam koji je morao da dođe s obzirom na njegovu istoriju, ne bližu nego dalju. A i ova bliža se uklapa veoma sa onom dalje. Recimo, kada Evropa govori o takozvanim zverstvima Ivana IV, pa ga zovu Grozni, jel? Što u ruskom jeziku može još ponešto da znači, a ne samo Grozni prosto, jel? Tada shvatimo da Madam Medici za jednu noć pobije više ljudi nego što je ovaj pobio za čitavu svoju vladavinu. Samo treba da ima nekoga da poradi to, mislim. Da li to više uopšte u pitanju, ponekad se postaje pitanje čemu je još bilo kakvo saznanje, jel? Ako smo bi spoznali da nam spasa nema, jel, poverovali smo, na primjer, da ćemo da umremo ili da će da nas pobede Amerikanci, jel, da će nam se seme zatrti i tako dalje. Onda je zgodno da se tome čovjek preda, jel? Malo odušno, jel? Kao i u svakom porazu, jel? Jer lični razvoj, ta đavo je odneo ontogeneza i na kraju se ispostavi kao projekat u kome se koji se ponekada bliži svom kraju. Jel? A toliko ljudi umre bez pravog kraja. Jel? Pa i naravno, neću ja kažem da su zaslužili daleko od toga, mnogi to nisu zaslužili. Ali neki jesu, barem mislim na one koji su mogli ovaj svoj život nečemu da posvete. Mislim na one koji nikada ni u čemu nisu dali sve od sebe. Mislim na one koji nikada nisu hteli da promisle o sebi, nego su tamo negde uvek sa strane čekali i hvatali nešto na prvu loptu. Znači što je tako karakteristično za ovaj grad? Ne kažem da su ove muve zunzare koje ne mogu da stanu, to jest kad stanu padnu ko muve, jel? U nekom boljem stanju, ali ovo karakteristično oklevanje koje je još uvijek karakteristično za dobar broj ljudi u ovom gradu je prosto naprosto loše. Da. Ono izgleda samo elegantnije i daje pozu, a zapravo zunzare dobijaju igru i na kraju zauzimaju pozu. Kao u onom vicu odlikašima. Samo to baš nisu u pitanju odlikaši, nego su u pitanju malo drugačiji ljudi. Nešto. Neki čiji, koji bi nekako da učine da njihov uspeh znači posjedovanje nekakvog specijalnog svojstva koje neko drugi nema. Kao da je uspeh u stvari uvijek rezultat sposobnosti.
Svi znamo da je uspeh vrlo često izraz okolnosti. Baš kao i neuspeh. A uspeh veoma često. E, ono što treba u životu da nam se dogodi, to jeste nekakav uspeh. Evo. Međutim, taj uspeh je postao nešto potpuno materijalno, zapravo. Svi oni koji nemaju ono malo što je zapravo jedino i potrebno, a i nije materijalno, znaju o čemu se radi. Jel? Bez obzira što bi u stvari potajno ipak želeli da budu bogati, lako bi se odrekli toga o čemu znaju to što znaju. I zato se njima ništa ne dešava. Duševne ljude koji zapravo trunu tako što sami sebe zatiru. Često su to nekada bili talentovani ljudi za bilo šta, bilo za umetnost, bilo za razne stvari, za nekakvu nauku. Ne da u njima neko treba da se brine, daleko od toga, uopšte prosto je odvratno, ovoliko kukanje, da država treba da se brine o svemu i svakome, a posle toga će da kažu, eto vidi, totalitarna država gleda svega i svakoga šta radi, jel i kako. I sada kao ovo nije dobra država jer se niko ne brine o tebi, a ako se brine o tebi, onda je to super država, jel, i baš je lepo, ja bih išao tamo, zove se Sjedinjene Američke Države, onda kada odim tamo, onda mi ne smeta što je to totalitarna država, jel, uopšte. I još gledam kako ti ljudi koji žive u potpuno mraku, duhovnom, govore neko da su od nekoga bolji ili ma šta, i onda naše ljude koji se tome prilagođavaju i zapravo padajući na sve ucene na koje se može pasti, zapravo ostaju tamo jer opet ne mogu da se suoče sa sobom i da se vrate tu među svojeg, dakle jesu, prave od sebe ono što nisu i jedan put shvate da sve ono za što su mislili da jesu, ispostavlja se da oni nisu za to, jer u stvari opstanak je važan, čak više ne onaj komfor, nego prosto opstanak. I onda a kad je svima važan opstanak, onda je on na prvom mestu i onda se ništa ne dešava. Šta da se dešava ako stalno morate da se borite za opstanak? Ako moramo nekako da dignemo nos iznad te vode, je pitanje da li je tu nešto uopšte moguće da se dogodi. Sad više ne iz nikakvih totalitarnih razloga, političkih ili ne znam šta, nego da li je za ljudsku svest već postalo na neki način kasno. Vole bismo da nije, naravno. Ostajemo s verom u ljudima, ali se bojimo za te ljude. Jer doista ovako kako izgleda, ispostavlja se da je već od uvek trebalo se desi ono što je zašto nismo znali da će se desi, nego smo onda tvrdili da smo znali da će se desi. I uopšte pristajanje kao i obično uz najpodržavaniju tezu kako ne bismo bili u manjini, jer to je tako teško u današnje vreme i tako sramotno. Dovodi nas do toga da se, ne samo da se ništa ne dešava, nego da nam se ništa neće ni desiti, za mnoge možemo da kažemo to sasvim sigurno. Jer šta god bi im se dogodilo, dogodilo bi se to za nas. A i njima bi se dogodilo za nas, jer njima samima po sebi se zapravo ništa nije dogodilo, osim nešto što ima nekakvu upotrebnu ili prometnu vrednost u ljudskim razgovorima ili statusnom položaju. Ne. U duhu se mnogo bolje dešava ako čovjek praktikuje duh. Samo treba taj duh da počnemo da praktikujemo. Možda bi lepo bilo da se kaže knjige u šake, ali toliko ima knjiga koje je bolje da čovjek ne uzima, da je gotovo besmislica da se tek tako čita, jel? Da ako se bar tek tako čita, onda ne treba se čita bilo šta, treba neko drugi da vam kaže što treba da čitate. Recimo neko ko ima dobru nameru prema vama. Možda onda vidite da se ipak nešto dešava i da to nisu mrvice koje prosto prolaze, nego su to nekakvi ožiljci koji pre ili kasnije daju nekakav
često bitan utisak prema nama. Zato neka se u ovoj godini dešava nešto lepo za ovaj narod. Dosta mu se dešavalo ružno.